Dobrodošli na kanal Popravi sam i u moju malu radionicu gde uglavnom sve popravljam, stvaram i snimam. Sada ću da napravim malu stolicu, takozvanu step stool sa dva stepenika. Koriste ju deca ali i odrasli. Korisna stvar za svako domaćinstvo. Možete ju kupiti ili uraditi sami. Ja krećem iz početka, sečem i obrađujem dasku. Ako nemate sa čim da obrađujete dasku, a želite napraviti ovakvu stolicu, možete kupiti obrađenu dasku u prodavnici Uradi sam. Prvo dasku sečem na 600 mm, a posle na abrikteru poravnam jednu stranu daske i sečem je na meru. Visina bočnih stranica je 255 mm. Celu dasku obrađujem na abrikteru u nekoliko prolaza dok ne dobijem željenu ravninu. Tako obradim jednu i drugu stranu. Obrađena daska spremna je za sečenje na meru. Prvo sečem sa jedne strane da dobijem pravi ugao, onda je sečem na 300 mm dva komada. Ovo će biti stranice same stolice. Stolica će imati dva stepenika. Visina prvog stepenika je 140 mm plus stepenik 20 mm, znači ukupna visina stepenika iznosi 160 mm. Višak bočnih strana sečem sa poteznim gerom. Zbog estetike i čvrstine stolica sa donje strane ubodnom testerom isečem polukrug i na taj način dobijem dve nogice. Posle sečenja sve lepo išmirglam da bude glatko i lepo, sa pomoćnim alatima za šmirglanje ali i ručno. Ravne površine prešmirglam na disk šmirg mašini. Posle obrade drvo je glatko i spremno za dalju montažu. Ali pre sklapanja još ću dodatno da ošmirglam šlajfericom svaki deo pojedinačno. Sklapanje će biti bez šrafova, sa drvenim tiplovima, koji će držati sam lepak. Rupe su obeležene i spremne za bušenje. Na svakom stepeniku biće jedna poprečna letvica koja će dodatno učvrstiti konstrukciju stolice. Rupe na bočnim stranicama su izbušene, a sada stavljam obeleživače. Prislonit ću letvicu pod pravim uglom i obeležiti rupe za bušenje. Ovako to izgleda. Sve rupe su izbušene i stolica je spremljena za samo lepljenje i spajanje. Nakon stavljanja lepka potrebno je sve stegnuti stegama. Na kraju dolazi glavni deo stolice, a to su stepenice, koje također spajam drvenim tiplovima i lepkom. Sve stegnem stegama, a kada se lepak dobro osuši, mogu skinuti stege. Stolica izgleda ovako, a sada je potrebno zaštititi drvo. Koristit ću bezbojni nitrolak. Posle farbanja i sušenja, stolica će biti spremna za korištenje. Ovakvu stolicu koriste deca, ali i odrasli. Veoma funkcionalna i korisna, a univerzalna za više namena. Svakom domaćinstvu dobro bi došla ovakva stolica. To bi bilo to u ovom videoklipu. Nadam se da je video bio koristan. Ako ništa drugo, bar ste dobili ideju šta je to potrebno vašoj porodici. Želim vam sve najbolje i svako dobro.